No je, ono mi... Da pero snimaš tamo. Povicu. Neka se vidi. Ne imaš bliza. A hoću, hoću. Ne, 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 kao što imamo malo za osta. Ajde. Tako. Neka ja njoj imam. Dida, dida, Pero. Sad ćemo. Pa ćeš i tamo. Snimo. A ovako, već starije za uspomenu. Starije, to ti misliš da sam joj oni u tom grupi? E, ma i ostavi tamo. Dobro, Petre, hvala lipa, pođemo onda ovaj. Ti god, ako budemo živi, to gleda. Moramo.